U objektu Zvončić održana je jedna lepa predstava koju su pripremile vaspitačice ovog objekta, a kako je sve izgledalo i koliko dece je učestvovalo, otkriće nam Marijana Martinović, vaspitačica. Kao svake godine, koleginice iz našeg objekta Zvončića pripremaju novogodišnju predstavu za decu kako iz svih objekata vrtića Duge, tako i za ostalu decu našeg grada. Ovo je bila predstava novogodišnja gužva kod Deda Mraza. Ovu predstavu su posetila sva deca svih naših objekata, tako da je tu bilo oko 100 dece koji su bili prisutni ovih dana u vrtiću, odnosno danas. Kažu da se deca najviše raduju novoj godini i Deda Mrazu. Da li vidite to na njihovim licima i ovoga puta? Kako je vreme na polju, ne možemo sada ni da, možda deca ni ne znaju, pošto možda ove generacije nisu imali ni priliku da tačno osete tu dražu što je nekada bila, ali uz ovakve predstave, uz same glumce koji odigraju, to malo im se dočara ta prosto novogodišnja atmosfera. Ulepšali ste im ovaj dan, a ulepšavat ćete im i u narednoj godini. Šta biste im poželeli ovoga puta? Sve najlepše, puno sreće, puno zdravlja, puno radosti. Ono što treba svaka godina da im donese najlepše u novoj godini. Da budu srećni. Naravno, prvenstveno nasmijani, srećni i zadovoljni.